παρατηρήσεις, Κύριε, Κύριε, τις υποστήσετε, ότι παράσι ο ύλας νοσέστη. Τον Αρχή Φίλην Κύριου Πίστον, να ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Drago braćo i sestre, danas 10. oktobra po starom julijanskom kalendaru ili po novom 23. oktobra Sveta pravoslavna crkva slavi i proslavlja spomen svetih otaca 7. vaseljenskog sabora, kao i svetog mučenika Evlampija i mučenicu Evlampiju. Njihovim molitvama, Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi nas. Amin. Reč prepodobnog Ave Porfirija Kapsokalivita, naslov besede, Zavoli svenoćno bdenje. Zavoli svenoćna bdenija, govori otac Porfirije. Bdenije je velika stvar, razumeš li ti to? To je veoma velika stvar. U vreme bdenja nebesa se otvaraju i mi besedimo sa samim Bogom. Tokom svenoćnih bdenja na Svetoj gori, ja sam do ponoći osjećao izvesnu pospanost, oči su mi se sklapale. Međutim, posle toga se moj um otvarao i ja sam živeo molitvom sve do samog jutra. Kada bi se bdenje okončalo, želeo sam da odmah se ponovi od samog početka. U skitu smo čitali razgovetno i bez žurbe, proničući u smisao napisanoga. Kada su služena bdenija u sabornom hramu, braća su više pevala nego što su čitala. E, čedo moje, zavidim ti, zavidim. Ti možeš postati najveći propovednik u svom manastiru, a da pri tom ne moraš ništa propovedati. Ti si jednostavno dužan da se ćutke moliš za sve, za čitavu crkvu, za sveštenstvo, za monahe. Danas naša crkva preživljava krizu, međutim ti se prvenstveno moli za svoju duhovnu porodicu, za svoju bratiju. Otvori svoje srce Hristu i neka se ono preispuni ljubavlju i božanskim poklonjenjem pred Gospodom. U protivnom, Sveti Duh će se od tebe udaljiti. On napušta čoveka kada ovaj počne da postavlja pitanje, a zašto je to tako, a zašto je drugačije? Oh, kad bi ja bio tako mlad kao što si ti i kada bi mogao da živim u poslušnosti. Nema veće sreće od izvršavanja onoga što ti kažu čoveče i pogružavanja u ljubav Božiju. I tamo u manastiru tokom bogosluženja treba da budeš sabran, treba da pratiš službu i da živiš službom. Časovi, katizme, kanoni, ne smeš propustiti ni jednu reč. Čitaj razgovetno i sa razumevanjem onoga što si pročitao. Dužni smo da sa plamenom ljubavlju prema Bogu Gospodu prizivamo najslađe ime njegovo, Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me. Načini više zemnih poklona, izvrši pravilo koje ti je naloženo. Zemni pokloni metanije očišćuju i osveštavaju i dušu i telo. Znaj, to što ne možeš da više putuješ ovamo, mi ćemo ipak biti zajedno u duhu. Kada se zbog svojih problema i teškoća budeš molio Materi Božijoj, kaži ovako: Presveta Bogorodice, starčevim molitvama pomozi mi u ovoj teškoći. Ja ću onda biti obavešten o tvojim teškoćama i potajno ću se moliti za tebe. Hoću da znam dan i čas tvog monaškog postriga, jer ću tada na skriven način biti tamo pored tebe.
Bogu našem slava i hvala, va vijek. Amin. Ti si postisete, oh.